Evo ga, ova je došao iz potaje. Ne obraćajte pažnju na deku što viče na unuka. Uplašio se. Vidite ovaj, izlaz iz magle, ej. Pa nis baš morao sad doći. Šta si došao sad kad je najbolje za pecanje? Ej, ništa talasa. Ma ništa talasa. A? Jel da? U, vidi ga, vidi što je lepe. U, ali dobro izgleda u ovoj magli, e. Kak se zove? Neš dugačko. Neki... Diter, Riter. Riter. E, nije nešto dugačko. Ali je mnogo dobro izgleda. Ma nema ništa talas. Pa pustite. Pustite dete nek peca. Sad ćemo mi bežati isto, e. Kako dobro izgleda.